Pa i odrasli, molim vas, jedan aplauz. Naravno ovi iz naše grupe. Tako. Htio sam nešto da vam kažem. Danas neću ja biti mađioničar, nego vi. Da. Idem da se spremim, ovo je bila samo proba, uvertira i kad ja izađem jedan veliki aplauz. Čekajte, ne još. Htio sam nešto da vam kažem. Jer vidite ovu maramu. To uopšte nije marama. Ovo se čini kao da je marama, a kad ja bacim, vidi se da je to u stvari jedan golub. Sad, kako je to moguće, znate li? Sad ću da vas naučim. Zamolio bih nekog od vas da se javi, tako, da se javi ko hoće da počisti posle salu, posle predstave. Kako se zove? Ne, imam ideju, ovako. Kako se zoveš ti? Ja se zove Marica. Evo, nešto si mi ti zapala za oko. Dođi ti da otvoriš predstavu. Vi dajte Marici aplauz. Hvala. Zdravo Marice, ja se zovem Igor. A ti Anica. Anica, je li tako? Nisam čuo. Dakle, Anica, daću ti jedan čarobni štap. I ti samo pazi kako njime rukuješ. Dakle, ovo je štap, ovo je samo fotrola, znate. Sad, Anic, ovako se okreni da te svi vide i malo zavrni rukave kao ja. Odlično, vidite kako Anica to. I sad pazite, kad Anica kucne u ovu maramu, događa se magija. 3, 4 kuc, dobro ti više voli poc, i gled sad, kao da je čvor nestao. Pokazat ću vam još jedno, gledajte. Znači, zavežem lapavi čvor, ne stegnem jako. I kad Anica pocne, ja ovako tresnem i onda se vidi da se čvor pretvorio u gore. Aplauz za Anicu. Anice, bravo. Anice, molim te, pomazi golub. Jel pravi? Da. A znate da je ovaj golub tako fino vašpitan da on može da pomazi onog koga je stvorio. Anice, evo, kaži mu samo ovako. Kaži mu ks. Ajde još jedno, molim. Ajde. Toink. Anice, bravo. Bila si super mađioničar. Hvala ti puno, ti sad sedi na mestarce. Hajde. Dobro. A sad. Bravo, Aleksa. Koliko ti imaš godinica? 4. Izvolite. Pazite sad. Aleksa, uzmi ovu maramu, pokaži svima. A ovdje se nalazi mala maramica. To znam i ja isto taj trik, gledajte sad. Napravimo ovako jednu rupu i Aleksa kucne sad u ovu maramicu. Kuc! I kaže, ne, to je boc, moram da vas naučim razliku između kuc i boc. Gledajte, kuc. Izvolite. Kao čekiće. Onda ima se... Nisam se dobro izrazio. Znači ovako, samo pipneš, samo pip. Dobro, sad je. I gledaj sad, njam, i kao da je njam, marama pojela maramicu. A znate? Što me ljudi? Vi sumnjate u mene? Pa gledajte, nema ništa. Ja napravim rupu i uzmem jednu dlaku sa glave. Radim sam odavde čup, koji vidite sad sve se može. I ti kucneš i marama se vratila. Ali kako to? Znate kako? Stvar je u tome što Aleksa kucne, znači lagano Aleksa kucne, lagano da svi vidi. I gledajte, ja je bacim visoko i ona leti i dođe ovdje kod Alekse. Čini mi se da je kod tebe u rukavu. Ali pazite, Alekse, ja ćemo to izvesti sa velikom crvenom maramom. Dakle, dobro otvorite oči. Zaboravio sam maramu. Alekse, molim te ovako, kucni sve do ovog kanapa. 3, 4, sad! Da, izvolite. Povuci. Tako, uzmi rukicu, tako, I vuci jako. Pokaži svima.
samo ne tako ko gaće. Dugi. Papa! Papa, Aleksu, bravo, Aleksu. Sad, nemojte da zovem Željku. Sad, pazite ovo. Aleksa, bacite taka ovom golubu. Super si mi pomogao, Aleksa. Sjedi na tvoje mestaše, a ja ću da vam pokažem nešto specijalno. Obratite pažnju. Dakle, pazite. Uzet ću ovaj čovjek. Šta? Ne, to je golub, dame i gospod. Kakav zec, svašta. A znam, sad sam se setio, usled silne magije, vama će se danas pričinjavati da vidite golubove, zečeve, maramice koje nestaju i tako dalje, i tako dalje. Pa sve je to iluzija, nije to stvarno. Nego gledajte ovo. Ja ću da bacim štap i ko uhvati, taj neka mi pomaže. Dakle, a ne morate sedjeti na svojim mjestu. 3, 4, opa! Ko je uhvatio da vidim? Nije da sam mi bacio štap. Znate kako se zove taj trik? Mož u stručnoj literaturi. To zove mož. Tako, dakle, dame i gospodo, gledajte ovo. Promešam malo karte. Pa znam, jasnije sam. A ovdje imam šraf. Ja to ovako okrećem, pa da, ne mogu. Ja ovaj spotiku da prevarim tako ovako. A ovdje imam još jednu lepezu, a koja je mnogo vruće, znam. Pa sam malo vadim jednu, malo drugu. Ili, pazite, ovu lepezu ću ovako začuškati. Stavio sam iza vazduha, pa je ne vidim. Ako mi zatreba još jedna, ja imam ovdje rezervu. A imam još jednu ovdje iz uve, to ste vidjeli? Sve ne mi stoji. A imam još jednu, ne tamo. Čekaj da vidim. Evo je. Ili, pazite, od ovih karata mogu da napravim harmonik. Pazite ovo, pazite ovo. Harmonika od karata. Ili, ne mogu da prevam, mogu da odsviram jednu notu. Hoćete? Slušajte notu fr. Fr. Ili, gledajte ovo. Napravim jednu džinovsku lepezu, ovako. Vidite? A gledajte, ako se odaljim malo, lepeza izgleda već manje. Ako odem još dalje, izgleda još manje. Ako odem još dalje, izgleda toliko malecka, kao da je nema. Uzorim tu. Ako neka karta nestane. Ovo. Ja kažem, ljaka, takav je posao. Hvala, neću da se živi. A ovdje imam još jednu kartu i ovdje još jednu. Znači, ukupno koliko? A nije, imam još jednu. I još jednu, nisam htio da vam kažem. Ima još jedna i još jedna. I mogu tako do sutra. Nego gledajte, sad će neko od vas, ali ko sedi i ko je dobar, da vidim, kako sad, koga da odaberem, nemam pojma. Kako se zoveš ti? Kako? Ko ja? Zoveš se koja? Ko ti? Daj, dođi. Igor, je li tako? Da. Jesi rekao da? Da. I to ti nešto pričaš? Ne. Izvoli, Igor. Ma ti pričaš? Ne. Molim te, daj mi jednu kartu. Jel može? Kakav zec je na godišnjem odmoru. Nemoj da vidim. Molim te, idi, daj još jedno, može? Ne može još jedno. Igre, te pitam, da sve liku s tvojim glasom? Jeste. Vidi kako te publika obožava. Kaži im čao publiku. Čao. Svašta. Kako je ovako? Uzmemo prvu, drugu i treću. Čekaj, kako 4? Izvolite, molim te. 1, 2, 3, 4. Kako to? Ono nije bio tvoj glas. Dobro, izvolite. Čekaj. 1, 2, 3, 4. A odakle mi to?
Iskreno. Dobro, molim te uzmi ovo. Znači ovako. 1, 2, 3. Demantovo sam. Znači ovako. 1, 2, 3 karte. I sad pazite. Uzmem. Ipak si bio upravo. Izvolite. E sad imam 3. Jel' tako? Dakle, pazite. Uzmem prvu, drugu, treću. Drugu. Čekaj, stavljamo. Čekaj. 1. Molim te. Kad ti baci vidi, ti hvataj. Jel' može? Pa hvataj. Evo izuvete. Čekaj, imam bolju ideju, potpuno dobru i lepu ideju. Kaži ti meni, da li su ove karte iste ili različite? Eto si različite. Gledaj, ja ću da listam, a ti kad ti se dopadne neka karta, ti reci stop, da završim misl. I to će biti tvoja karta. To je ta misl. Znači ovdje. Tu, uzmi, zapamti koji je broj. Pokaži si kakva je ovo neprirodna tišina. I jeste zapamtili kako? Čutite da ovdje reći. Molim ti pokažu. Evo iz one sektivim ulaznicama tamo za stajanje. I gledajte sada. Ja ću da stavim ovakvu kartu ovdje, tu koju si ti odabrao. I sad ću Igija da naučim da pronađe kartu za 2 sekunde. Gledajte ovako. Igi držiš kartu u ruci. Uzmeš štap, ubaciš kartu u torbu i promešaš štapom, kao kad se kuva supa od karata. Ovako. Tako. Odlično i kaže hokus pokus. A vi svi kažete torbica čorbica. I gdje se dobro? Je li ovo Igijeva karta? Kako se oblauzi? Šta čekate? Pa bravo. Bravo, majstore, čestika. Tako. A sada, dame i gospodo, hoću da vam pokažem nešto neverovatno. Nešto. Ljudi ispale su nekome gaći. Čekaj da je ovo se kupaš. Ali ovo uopšte nije moj broj, ja ne znam čije. Otkud ti zar nisi ti na godišnjem odmoru? Ma kakav godišnji odmor? Umjesto na more, nisi me poslao na severni pol. Kako severni pol? Pa uplatio sam ti u agenciji laži kreva. 14 dana, suncem obasenih Havaj. Havaj? Pa da. Umjesto da se trčkam u moru, ležim pod čojbom. Ja sam morao da čistim sneg. Kakav sneg? Ledeni. Slušaj, mora da je došlo do neke greške. Misliš? 100%. Ali gledaj, u čast tvojeg dolaska, hajde da mi popijemo po jednu čašicu, a? Pazi, nabavio sam šampanjac. Berba 1927, a? Kako biljak? Pa ja bih samo od šakarete. Pa gde da ti nađem sok od žangareta? No, ne znam. Ma da ovdje je sportikus, ovdje se jednu voću. Sve zdravo. Pa da. Slušaj, Zekar. Sad sam se predomislio. U čast tvojeg dolaska pokazat ću ti moj najnoviji trik. Može. Moje najnovije dostignuće iz oblasti Pa dobro, ajde više. Je li ima nečeg ovdje? Nema. Je li ima nečeg ovdje? Vesna je zaspala. On se odmah ima malu bebu i sad koristi priliku. Malo dobro, neslobodno. Znači, gledajte, stavit ću šampanjac ovdje u kesu. A nemojte da me odate kod Zeka. Šta? Kažem, Zekane, da vidiš najnoviji trik. Pazi sad, hokus pokus. Nestao. Ako kažem abrakadabra, stvorila se zvaša, a? Pa se da je potpori, bez veze. Kako? Hoćeš ponovno? Ne znam ni mame. Neću da pokažem trik sa flašama. Šta? Pa gdje je stala flaša? Pa gdje? Pa ne mogu da ti otkrijem. Evo ti kesa, pa vežbaj sam. Ajo. I što je ti palo na nogu? Da. Slušaj, Zekane. Imam bolju ideju. Pokazat ću ti još bolji trik kako nestaje, recimo, voda. Gledaj.
Mada to obično izvodim sa pivom, znaš. Ali ovo je dečija predstava. Molim. Nemaš pojma. Ma šalim. Ma šalim. Čekaj. Ode. Ali nema veze. Odljutit će se on. Znam ja njega, uvek on tako, a posle dođe. Nego, dame i gospod. Nemojte da se javljate. Nego da vidim ko je dobar. Koga bih mogao ja sad da odaberam? Ja, kako ste vi dobri? Mene? Kako se ti zoveš? Kako? Luta, dobro. Aha, znam je dečiji jezik. Nego Luka, koliko ti imaš godina? Šta je ovo visok neki pantomima? Je to 4? Vi ste trojke? Opa! Luka, daću ti ja. Ti ste se nisu dobro. Dobro. Ja uzmi, molim te, ovaj štapić Luka. Molim te, Luka. Stegni to jako i sve snage. Tako, vidiš. Joj. Ne da mi čupaš to vidim. Joj, ovo mi ne radi. Znam šta ću. Daću ti jednu kutiju šibica, jel može? Kako da? Pa ja smeju dete da se igraju šibicom? Vidiš, to je već tačno odgovor. Ostavit ću ovdje, jer ti imaš ovdje iz uvek. Da. A jeste primetili kad sam prebacio, evo, ubacim u kutiju, buć, a ona dođe za uvek. Gledajte ovo. Ne. Ček, imaš ovdje želju. A Luka, je li ima nečeg u ruci? Ovdje moj. Što se piješ? Je li ima ovdje? A ovdje? Kako ne? Ovdje? A čak imaš ovdje još jednu. Ja, vidi, zovete još jednu. Pa da. A je to tvoje ovo? Pa nije. Ko je izgubio ovo? Ti si izgubio zub. To sam kupio kod Kineza da se našao. Oni su moji generalni sponzor. Dakle, Luka, ti ćeš sada. Nemoj to da drmaš, viš da je nestabilno napravio majstor. Dakle, ovako. Uzmeš ovu lopticu i ovo. I ispružiš ruke. Tako. Uop. I gledajte se. Čiribu, čiriba. Kuc. Sportikus. Gledajte se. Luka. Kucni, a nemoj kao malo pre. Da zakucavaš ekse, nego... Ne, lagano, pipneš samo. A znate kako? Gledaj, to nije magija, nego trik. Ja ubacim lopticu ovdje u rukav. To nemojte nikom da kaže. Ali brzo, i ona se spusti. Ali šta ako mađioničar nema duge rukave? Šta ako je mađioničar na plaži u kupaćim gaćima? Šta radi mađioničar na plaži? Gledajte. Stegne lopticu. Luka kuca. I ja onda prebacim brzo, ali da se ne vidi. Jeste sad vidjeli? A mora brzo. Hop. Evo, gledajte, sad će to Luka da izgleda. Luka, ispruži rukicu. Ali kucni, ovako stegni. Ovako, ne smije da se vidi. Ovako moraš, kao ja moram, da se ne vidi. Jako stegni, sve znam. Pusti mi prste, tako. I kucaš sad ovdje. Ne, ovo. Moju. Kuci. Polako čovječe. Daj mi je lopta. Ti si grozno. Dame i gospode, Luka izgleda još bolji mađioničar od mene. Njega toliko izuče godina. Hvala ti, Luka, bio si sjavan. Pokloni se publici, molim. Sad sedi na mesto. Ko se dere, taj ne može znati. Nego, da vam pokažem ovako, da vidim ko bi mogao. Željko, vi ste se javili. Evo ja neću da gledam. Dobro. Mirko. Dobro, okej. I sad stavite ovdje, recimo. I sad zapamtili kartu. I ako niste, nema veze jer je karta zabeležena. Gledajte sad, ja ću pokušati da nađem ovu kartu, to je lako za svakog mađioničara, ali na neobičan način.
Kakav je posao? Gle, i sad ovako, ja stavim sve karte u usta i pokušat ću da pronađem čika Mirkovu kartu. A vi mi samo recite, Mirko, da li je to vaša ili nije, kad vas pitam za pomoć. Čika Mirko. Ovo je ovo. Ovo je. Ovo. Kako je Mirko? Ovo. Ovo. Kako me stavio? Stavio sam je 3 puta, a vi uzmite vašom rukom da ne bi spao. A ne, ajde. Ja ću, ajde. Dakle, čekaj Mirko, kažite mi, koja je bila vaša karta? 8 tref. Dame i gospodo, 8 tref sa čika Mirkovim potpisom. Hvala čika Mirko. Zekan, jesi vidio ovo? Ma, nisam rekao keca. Ma, rekao sam zeca. Jao, ljudi moji, ovo mi ne radi. Znate šta ću, izgovorit ću čarobne reči. Ondola dondola, šiškala, biškala, evo ga. Evo šta je ovo? Šta je, zeca to? Evo da me policaš ja! Pazite li majke! Jesi napisala Zmetka da je predstava strava i užasna. Ej, ljudi, znate šta, ovo nije zec. Znate ko je ovo? Ko je ovo životinja? Ovo je rakun, stani, znate šta, daćemo malo hrane da se smije. Evo se. Basta, pazite me! Čuvaj se! Znate šta ću? Hipnotisat ću ga! Fokus! Hipnotikus! I sad je mirni. Ja, gledajte ovo. Nemojte da mazite račun. Može posle predstave. 10 € po djetetu. Eto. Pa da. Ulazi besplatno, ali zato posle se zavede. Eto. Dakle, gledajte. Može sada mi posluži kao kapu. Ko je nosio ovakvu kapu? Dobro. Znam, sad sam se dosjećao. Kakav učitelj. Ti si imao David Crocketta za učitelj. Može da mi bude? Posjećam. A sad, dame i gospodo, mogu da ofarbam rakuna u belo ovako i da budem Deda Mraz. Šta mislite? Ili, da, ono moram da delim poznari, ne bih. Nego ovako, mogu da mu odsečem rep i da imam brko, a? Ne. Jeste, meni je to žao. Znate šta ću? Ne, on je hipnotisan, gle sad ovo. Sad ću da ga rashipnotišem. Hokus, pokus. Nemojte da se prepadate. Rashipnotikus! Nije me čuo. Rashipnotikus! Znate šta, daću mu veštačko dise. Usta na reku. Pazi stani. Polako, nećeš. Opet ovaj. Otkud ti, Zekan? Jeste vidio? Šta? Pa kako sam se pretvorio u rakuna. Hoće da kaže da si to bio ti. Pa naravno da sam bio ja. Znaš, uz pomoć moje čarobne šagaretice ja mogu sve. Nemoj, šta da primi? Evo, prije predstave sam se pretvorio u nevidljivog slona. Kako? Ja sam ovdje bio pola sata ranije i nikakvog slona nisam vidio. Pa naravno da je nevidljiv. Ja, Zekan, ali si je što? Pa ne vidim. Slušaj, ako hoćeš da budeš pravi mađioničar, Dobro. sad ću da te naučim, gledaj. Samo da sipam malo vode. Gledaj sad ovo. Ako hoćeš da budeš pravi mađioničar, čekaj da vidim gdje mi je maramica. Evo, i gledaj sad,
Stavim maramicu u šak. Ovako, čuš, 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 čuš. I... sipam čarobne soli. A jel? Hokus pokus. Jaje! Odlično, bravo, tačan odgovor. Vidiš, to je prava magija, Zekovi. A jel? Pa da. E pa hajde onda reći da otkrijemo trik. Da otkrijemo u čemu je tajna? Da. To ne dolazi ovdje. Baš hoću. Trikovi se ne otkrivaju. Ja hoću. Ma ne može. Hoću. Dame i gospodo, otkrit ću vam kako da izvedete trik sa jajetom. Radi se o jednom plastičnom jajetu u kome se nalazi marama. Ovo plastično šuplje jaje držite u kutiji, a maramicu ovdje u džepu. Ne prekidaj dok sam hipnotist. I gledajte sad, dok mašete maramu, vi iz kutije neprimetno uzmete jaje. A onda ćuš, ćuš, ćuš. Sipate čarobnu sol. Naravno, niko ne zna da ste vi u stvari maramicu stavili u rupu od jajeta i pokažete jaje. Mada, mi svi znamo sada da je to jaje kako? Plastično. Pa pravo jaje, Zekeri. Pa ti si svašti. Pa ti si mene hteo da hipnotišeš, pa ja deci da otkrivam trikove. Gospodo, predstavljam čuvenog mađioničara, kako se zoveš? Čuvenog mađioničara Olgija. Izvolite. Tada. Jedan balon, ali ja nemam. Imam onaj dugoljasti balon. Predlažem, pošto nemamo sad vremena za to, da posle predstave ostanemo da nađemo negde balon, pa svima da nam pokažeš. Jel može? Jer ja nemam sad balon. Jel imaš balon? Ako imaš balon, čekaj. Jel imaš balon? Ko ima balon? E, imam ja ideju. Sedi, molim te na mesto. Ne, sad ću... E, dobro, ti ćeš biti onda asistent. Pomoćnik. U redu, to ti je. Dobro. Tako ima svoje ambicije. Neka ovo. Staviš ruke na leđa, Jovana? Ili Jovana veš? Da. Dobro, izvim. Dobro, ja ću ti obući odelo za mađioničare. Hoću da vam pokažem kako sam se igrao mađioničara kad sam bio mali. Šešir? Od karate? Mora biti sve neobično. Viktore, ti ćeš sve što ti kaže mađioničar, u ovom slučaju mađioničarka Jovana, ti ćeš to da uradiš. Navikavaj se. Eto, izvolite. Sve? Kako? Ja kažem, makar sam mi da magazin. Kako ti znaš? Bio si ti jednom po tvojoj drugarici na rođenju. To je reklama, ovo je sve dobro. Ja se zovem Jovana. Zvana Joca. Ja sam najmanji mađioničar. Bolja sam i od Igora. Mane. Ovo je Viktor, moj pomoćnik. Bući, bući, bući. Viktor, da im gana. On dole mi magazin. To su stvari njegove buke, to su stvari... Dođi ti tamo. To su stvari njegove buke. Srce. Da, tako, ne. Viktore, dođi u kanal. I u drugi. Hvala ti puno. Milano. Čiribu čiliba. Bravo ja. Hvala vam. Ja bih zamolio i za Viktora jedan veliki aplauz. Hvala ti puno. Hvala tebi, Jovana. Ali ono što stvarno... Šta? Pa da, u šargaretu. Ja opet ono. Kakva čarobna šargareta? Evo za tebe što. Ne postoji čarobna šargareta, postoji čarobni štap. Koliko puta da ti kažem? Pa ti ne veruješ. Ne verujem. Sad ćeš da vidiš. Šargaretu
se nije ni desi. Gde mi je štap? Jesi mi to ti pretvorio? Zekane, pa molim te vrati mi štap, kako da završim predstavu bez moje mače? Ima bolju ideju. Kako? Izvoli šargarepu. Misli da izvodim magije pomoću šargarepa? Pa da! Kako? Pa gde si vidio mađioničara da umjesto štapa koristi šargarepu? Što ne postoji? Dobro. A šta? Stavi šargarepu na ivicu stola, pokrij maramom i magija počinje! Ali pašće mi, Zekane, stani. Zekane, šta se... Evo, vidi neće. Dres, vidi nestali. Gde je otišao? Kako je šta? Šta je on rekao, da pokrijem šargarepu? Čekaj, uzet ću ovako. Uzet ću ovaj stojnjak umjesto marame. Samo da idem. Tako. I da vidimo, šta je rekao, da pokrijem maramom i onda šta će? Ali ništa se ne dešava. Čekaj. Ljudi, pa izgleda da je stvarno čarobno. Stani, gledaj, ovamo rodi. Ovamo šargarepu. Ljudi, znate šta? Desi šargarepu. Čekaj šargarepu. Nešto se izmenio. Znate šta? Sad ću... Desi, opet je nestala. Stani šargarepu! Zekane, pa prešao si nešto. Ovo uopšte nije čarobno šargarepa. Sad na kraju, pre nego što odem kod Zekana da ga pitam za neke magije, da vas naučim jedan trik. Hoćete? Ali ovako, morate svi staviti ovako ruke. Željte moju. Svi. I roditelji. Dakle, pazite. Ovako. I zapuši. Dobro, ko slika na ovo. Desnu ruku preko leve. Stegnete ovako. A palčeve držite na dole, gledajte ovako, skroz. I polako sada, pazite ovo, okrećete palčeve na gore.